Kako su saopštili mediji, infektivna služba opšte bolnice je do sada registrovala 20 ujeda zmija, i to, kako je rečeno, bez teških posledica. Uglavnom je reč o zemljoradnicima i osobama koje su zmije ujele prilikom radova na poljima. U samom gradu i na reci Gradac nema registrovanih slučajeva, ali ono što se i ovog leta pokazao kao problem, to je šta sa zmijama koje se pojave u gradu. Mi i dalje nemamo službu koja bi se bavila ovim problemom. Tako da ljudi koji se susreću sa ovakvim situacijama ne znaju koga da pozovu u pomoć. Obraćaju se i komunalnoj policiji, ali kako kaže načelnica, mi im ne možemo pomoći. To je veliki broj prijava za zmije, čak je bilo za lisice i psi lutalice, o tome da i ne govorim s tim što je to u nadležnosti komunalne inspekcije. Dakle, to su stvari koje komunalna policija ne može da reši. Znači, oni niti su obučeni da uklanjaju ni lisice, ni zmije, ni ništa od toga. Nažalost, na nivou grada, naša služba za higijene također nije za te poslove nadležna. Beograd je to drugačije rešio, pojedini gradovi po Srbiji, a kod nas je tako kako je. I što radite kada se neko pozove za tako nešto? Ja sam konkretno komunicirala sa društvom istraživača i postoji društvo zaštitu prirode Srbije. Međutim, njima je sedište u Beogradu i nezgodno je da oni patrolu u datom trenutku ili neku ekipu koja to radi mogu da pošalju. Prosto mi je bilo najnormalnije da obavestim istraživače, oni to na najhumaniji način rešavaju, vraćaju ih u prirodu, brinu o njima, a i zabranjeno na kraju krajeva ubijati zmije.